Da li ste čuli za besplatnu igru pod imenom World of Warships? E pa tu vam je jedna brutalna igra o ratovanju na otvorenom moru. Da, da, dobro ste me čuli, braćo moja. Još nešto znači, halo, igra ima brodove sa detaljnim teksturama, a i uopšteno da se ne lažimo, igrica ima odličnu grafiku, pogotovo ako je igrate na maksimalnim postavkama. Ovu igru igra dosta ljudi sa naših prostora, a i šire je logično, tako da ako želite da igramo zajedno, imate link dole u deskripciji. Skidanjem ove igre preko mog linka u deskripciji, bratine moje, podržat ćete mene, a i usput dobit ćete dosta besplatnih stvari da lakše krenete u borbu. Uživajte! Minecraft preživljavanja u džungli nije bilo pa već nekih 4-5 dana ako se ne varam. Ali dosta stvari jeste izdešavalo, braćo moja, počevši od toga da sam 90% svoje nove tajne bazi završio, pa do toga da sam pronašao spawner. Da, da, dobro ste me čuli, braćo moja, spawner, i to ne običan, nego oni, pazi ovo, spawner onih otrovnih spajdera. E sad, taj spawner mi je dosta pomogao iz razloga tog što sam dobio ideju da se osvijetim za onu kuću. Da, mislite da Šone neće saznat ko mi on uradio, jel? Jeste mislili? Pa slušajte me ovako, buraz, nije Šone svako, danas će Šone da uzvrati udarac, da, nije za jebancija. I još nešto, znači ajmo sad na ovom klipu 15 lajkova, znači ajmo probat 15 lajkova na ovom klipu, ja mislim da možemo. I još nešto veoma bitno, jeste da lupite taj subscribe ukoliko još uvijek niste, zato što će Šone brat još malo na 400.000 subscribera. Bilo kako bilo, bratine moje, odmah na početku možete da primijete da sam malo ovo proširio za 2-3 bloka iz razloga tog što sam bukvalno počeo da zapinjim za čestove. Toliko je čestova bilo da ja vama objasnit ne mogu. Također vidite ovdje ovu tršku, znači za koju sam se napatio, ne pitaj, buraz moj. Igrao sam raznorazna preživljavanja, znači od jednog bloka pa na ostrvu, pa ovo pa onu, ali buraz moj, znači imam osjećaj da sam lakše našao tršku na jednom bloku nego ovdje. Znači bukvalno, da li je to zato što je ova džungla ukli ili šta je, znači zbog ovog duha, nemam pojma, ali bilo, znači napatio sam se dobro. Ako se pitate zašto mi je trska trebala, vjerujem da ste već neki skontali da bukvalno imam enchantovan, znači pikex, i to diamond pikex, išao je Šone u mine, pa šta vi mislite kako je Šone pronašao spawner? Halo, vidite ova vrata, gledaj sad ovo, buraz moj, ja sam kopao, pa brat bratu jedno sat i po vremena, znači nemoj sada je ko rimovo, banovaj ste džaba, brat moj, halo, nemoj da te banujem, znači nemoj rimovat, to je to. Uglavnom, vidite da sam prebacio, znači buraz moj, majnuo sam jedno sat i pol, od tih sat i pol vremena, buraz, znači jedno 40 minuta ja nisam bukvalno, znači pa malo nađem irona i to je to, ali posle, znači posle kad sam krenuo, ljudi moji, dijamanata, do duše nije bilo nešto dijamanata, razumiješ, ali bilo je irona, golda, redstona, ma svega i svače, gledajte ovo, braćo moja, znači ma nema čega, nema. Također imam i lapiza, znači imam lapiza dosta. Gledaj ovo, 15 dijamanata, brat moj. Jeste sad spremni da vidite ovo? Bam, buraz moj, a? Šta je ovo, ljudi moji, halo? Znam da sam previše odugovlačio s ovom tajnom bazom. Raznorazne stvari su mi se izdešavale i zbog toga sam odugovlačio. Nije, znači jednostavno, buraz moj, znate da mi je duh prijetio, pa jel znate da sam onda bio prankovan, pa šta je još bilo, pa nemam pojma. Uglavnom, znači za ove ovdje, razumiješ ti mene, zidove, ove centralne, ajde tako da se izrazim, sam odlučio da isto budu u crnoj boji. I složit ćete se da brutalno izgleda, znači ovom se sviđa, to nije humano. Također na svaki ovaj zid će doći po jedan čest. Zid će da bude kompletan od čestova. Da, iako znate i sami da većinu mojih stvari su u onoj staroj tajnoj bazi, da tamo isto imam ogroman chest room, ipak treba i ovdje, ali ovdje ćemo nekako to ljepše da napravimo. Šta sam još htio da vam pokažem, ljudi moji, znači za ovu tršku, malo prije sam vam pričao, znači ja vam objasnem mogu, a trebala mi je zbog ovih, razumiješ, bookshelfova, kontaž, i gledaj sad ovu, gledaj stvari.
stvari. Gledaj ovdje nekih mnogo, mnogo jakih knjiga, buraz moj. Znači, Silk Touch imam dvije knjige, neiste vjerovat. Šta još imam? Dobro, Protection 1, ništa posebno. Imam Fire Protection, znači Fire Protection 2, mislim da je dobra stvar. Imam, ovaj, razumiješ, Feather Falling 3, znači to je brutalna stvar. Uglavnom, sve u svemu ja sam zadovoljan. Znači, ja sam zadovoljan, prezadovoljan. Sreća, pa imamo i onu mob farmu, znači što smo pravili Impekarsko i ja, buraz moj, ona radi i funkcionše, pa to nije humano. Mislim da sam vam sve objasnio šta je i kako je, dokle sam stigao i šta ti ja znam. Uglavnom, vrijeme je da saznate na koji način ću ja da prankujem Impeta. Buraz moj, halo, halo, znači rekao sam da sam pronašao spawner, znači i to ne običan, nego onaj spider spawner, razumiješ, i to onaj otrovni spider spawner. Uglavnom, mislim otrovni spider, vidite, da počeo sam mucat, ne znam šta mi je, šta ja mucam, bo ne, prebacio sam definitivno. Znači, buraz moj, halo, zahvaljujući tim spawnerima, gledajte sad ovog tim, gledaj ovo, ko web ili ti ga paučina, buraz moj, znači halo, pretvorit ću mu, tačnije, bukvalno ću čitavu Impetovu kuću da pretvorim u paučinu, mislim postavljat ću paučinu, skontali ste već. To će da bude zanimljivo, ali ja ovdje nemam dovoljno, znači nemam dovoljno paučine, tako da ću morati da siđem dole, znači u mine, da siđem tačnije dole do tog spawnera i buraz moj, sam da vidim imam li makazice, imam makazice, ali mi treba još, znači treba mi još barem jedne, još jedne makazice, za svaki slučaj, znači ako ove puknu, da imam i ove, i vrijeme da vidite, bratine moje, ovu. Znate šta me samo nervira, ovo silaženje, buraz moj, gledaj kako udaram glavom, baš je onako ružno, razumiješ, ali bože moj, i to ćemo da popravimo nekad, razumiješ, u narednim epizodama, jel, između epizoda čak. Bratine moje, evo me, joj, šuti, dug je put ovdje, ali bitno je da je što ne stigo, razumiješ, gledajte kolika pećina i ovdje sam našao većinu svojih ruda, razumiješ, koje trenutno imam. Uglavnom, znači, spawner se nalazi, jel ovam, nije, ovamo je, znači spawner, ljudi, jeste spremni, gledajte sad ovu, gledaj ovdje sad, braći, halo, vidi ja nijednog. I jao, evo ga, evo dok ja spomenu, jedan se stvori, ali sreća, ova voda ih zaustavlja, znači ne mogu da dođu do mene. Šta sam ja zamislio sam da pokupim sve ovo, razumiješ, sad ćete da vidite, hopa, sam moram pas da ne upadnem, evo ga, napada, joj, ja sam budalaba, toliko irona imam, znači i dalje nisam napravio nikakav armor, do duše, da vam budem iskren, napravio sam ja bio jednom, ali sam isto tako umro, razumiješ, i to je sve odšlo, izgorlo u lavi. I to ti je što ti je. Sad ću ja probat ovako s druge strane da dođem. A joj, samo lagano, bez ikakve žurbe. Znači, hajde, uzijet ću barem, da mi je skup barem jedno 20 ovih, razumiješ, vidi, mogu li ovo gubit? Hajde, odi vam, vidi, budali, ne mogu ga udariti. Aha, evo ga, dobro, ubio sam ga lagano. Znači, da mi je, da sakupim barem jedno 20 komada, razumiješ, ove paučine. I mislim da će to biti super. Hajde, joj, ovi su zajebani, da nije ovi vodi, oni bi mene već ubili. Odi vamo, mali, joj, odi vamo, Rocky, bola, nemoj da te ja moram ubijati, joj, hajde, moram požurit, dok se nije nekog ovance ovdje sponalo, uzmi, to je to, bješ sad, ajde, joj, pa ajde, bolan, ajde, ma joj, neć da mi voda izgura, pa to ti ja. E sad, koliko ja ovdje imam komada, 25, ako se ne varam, znači 25 komada, da li mi treba još, moj brate, ja mislim da ima i ovamo negdje, aj probat ćemo naći još malo. Braćo moje, našao sam 27 komada do sad, znači da li još gdje mogu naći, to je upitno, šta je ovo, ovamo nisam nikako ni bio, jao, vidi, da li ima kakvih dijamanata slučajno, aj kad smo tu već da provjerimo, znači da se ne pokajem, razumiješ, znači aj molim te kakav dijamant, ajde molim te, znači op, i joj, ne vidim, znači neka, ali vratit ću se, a posle ovdje, pa vratit ću se, pa ima da ja ovo sve iskopam, da vidim ima li je kakvog dijamanta još. Vraćamo se nazad, znači nisam pronašao više paučine, joj, pa ja sam konto tu ima, reko jedno, pa bratu jedno 120 komada, razumiješ, pa u jedno 20 teka, reko, ali bože moj, šta je tu je, treba i ovo iskorist, jebi ga, buraz moj, znači samo lagano, sam da nije novoj stan, i joj, a šta je, vraćaj stišone nazad, znači vrijeme je, braću, ipak za spavanje, prvo ćemo odspavati i onda idemo, halo, onda idemo da prankujemo Impeta, spremte se, znači, halo, i nemoj da mu je ko rekao.
Dobro jutro, dobro jutro, znači novi dan, vrijeme je konačno, daj bož sam da nije kiša, dobro je, odlično, ali ovo mi nije jasno, znači ovo mi dalje nije jasno šta je ovo, otkud ovo ovde, e sad braćo, jeste spremni, joj. Postavit ću mu ove paučine na vrata, postavit ću mu malo po krovu, postavit ću mu u kući, znači da se može teže kretati ovo ono, šta bi još mogli napraviti, pa nemam pojma, sad ćemo da vidimo, samo laganice, bez ikakve žurbe, znači onako lagano, gospodski ima da ga prenkujemo, razumiješ, ja mislim da mu posle ovog neće sigurno pas na pamet više, da mi ikad išta uradi. A ja ne mogu vjerovati, znači čovjek je ovdje izgradio buraz moj bukvalno ostrvo i na ostrvu je kuću napravio, a još nikakav prilaz nije napravio ovom ostrvu i ovoj kući. Znači glupost, ludost, moj brate, pa to ti je. E sad kako se popijet ovdje, opala, pa ja bolam, pa mene zvali Spider-Man kad sam bio mali. Pa ja šta su, bolam. E sad, ljudi moji, jeste ready, gdje bi mogli postaviti ništa, uzet ćemo ovako, imamo tu zemlji. Možda sam trebao još malo ponijeti od kuće zemlje, joj, da li on ima šta u česu, sad ćemo i to da vidimo, bratine moje, hop. Ima brat zemlji, pa šta je njemu stek, bolan zemlji, pa ništa, e, ajmo ljudi, jeste spremni, znači, prvo ću da uradim prednji dio kuće, razumiješ, prvo ću malo prednji dio kuće da mu uradim, ajmo ovako, čekaj, hopala, znači, nek se spušta ovako malo u krug, nek ide, da li se mogu sad kako, ovdje popijet, to je to, pa šta ti je, ajmo tu, ma joj druže, pa što ne uvijek bio doktor, bolan, pa i što stiče parkura i svega, ma nema, gledajte, već kuća izgleda dosta ljepše, znači već kuća izgleda dosta ljepše, to je to i mislim da mu se ovo neće svidjeti nikako, još pogotovo zato što će se morat penjat gore da ruši ovu paučinu. Evo ovako malo na vrata i kad budem izlazio stavim i tu, ma joj, pa on će polud, bolan, e stan sad, znači ne smijem ovu stranu ostaviti nikako, razumiješ, ajde, to je to, koliko još imam, još jednu imam, samo, pa šta je ovo, pa ja sam kontuo da imam više, da on slučajno nema, Mo, postavimo i tu na vratima, pa to ti je to, eto impe buraz, da li da mu ovo rušim, ma neću, znam ja šta ću, pa nije to, sad ću ja njemu malo i ovako zemlje, znači i zemlje ćemo malo staviti, iza kuće nisam ništa radio, tako da bi i iza kuće mogli kao zemlju staviti, ajde ovo ćemo malo ćemo, bolam, pa moramo ga, halo, jel prank ili nije, znači nemoj da mi je ko slučaj napisao, što ne brate, što prankuješ impeta ovako onako, što ga prankujem, pa i vi braćo moja, znate šta je se sve izdešavalo. Malo umjesto ovih prozora, bolam, stavimo zemlju, pa šta impe zna, šta valja, šta ne valja, bolam, pa neće, bolam, meni niko govor šta ću ja da uradim, gledaj ovo, sad ćemo i tu malo zemlji, ajmo, lagano, ma neće polut nikako, ma jok, ba ne vjerujem, aj što sam mu stavio ove paučine, već i ove zemlje. Eto ga ljudi moji, a svu zemlju što sam imao ja sam postavio, znači to je to, ma druga kuća, sad ćemo da vidimo s ove strane kako to izgleda, ja sam budala, pa ja sam životan budala, pa ja imam elitricu, a ne koristim i ja sve zaboravim na nju ljudi moji, au, pa kuća više nije prepoznatljiva, znači nije prepoznatljiva, trebalo sam malo i postavu ovdje staviti, ali bože moj, aj ne veze, sve u svemu, ja mislim da je ovo odlično, vi dole u komentarima ocijenite ovaj prank od 1 do 10, s tim da uzmem u obzir da mu ništa nisam srušio, nego sam mu bukvalno napravio posla u vezi čišćenja, ali i on je meni burazno, joj, pa znam šta ću, pa sad ću uzeti onaj TNT i vratit se i postavit ću ja njemu taj TNT, pa ja bolam, pa šta ti je, IQ 700, znači IQ 700. Imam feeling da će mi se facecam uskoro ugast, ali to ništa nije neobično, razumiješ, pa halo, pa što ne tu kad se ne bi facecam ugasio u toku videa, pa ja mislim da bi bio smak svijeta. Ako se ne varam, tu je negdje TNT nije, tu, evo ga, tu je braćo moja, ajoj, da li da mu napravim nekako da možda zapalim, ma neću, nije ni on meni rušio, neću ni ja njemu, znači, samo ćemo ovako da mu napravimo posla i to je to. Ljudi moji, ja mislim da je ovo brutalan prank, znači brutalno osvet. Da, 100%. M ću mu vratova njegov TNT, do duši neću mu vrat sve, ostavit ću i sebi jedno 50 komada, znači ima se, može se. M sam mu postavio ovu paučinu, M sam mu postavio ovu zemlju, pogotovo, pa on će pobudalit. Mislim, bolje rečeno, nije ovako pobudalio, razumiješ, ali tek će da pobudali, bolan, joj, hoćeš ti šoneta prankat. Idemo ovako malo, znači lagano, čisto reda radi TNT da se postavi, znači, da li bi mogu se malo i ovamo, znači popit, ajde.
ajde, opa, maš druže, ma ja sam doktor, 100%. E, ajmo sad gore, sad ste da vidite, ljudi moji, znači, ipak ću ostaviti sebi jedno 30 komada, to je to, malo nek se spušta, razumiješ, ovaj TNT niskuću, nek se trzne malo više, ne konta, joj, sad ćemo odleti sve ovo ono, mogli bi ovako malo i po drveću, ma šta ti, ovo već sad odlično izgleda, to je to, sviđam se, znači, ovaj ostatak ću da ostavim sebi, ma joj, ljudi moji, pogledajte kuće na šta liči. Ja mislim da sam svoj dio posla završio, znači to je to, buraz moj. Sad sve što je ostalo jeste da vidimo Impetovu reakciju i vjerujem, halo, reakcija će da bude sigurno neka luda, tako da obavezno pogledajte njegov video, imaćete link dole u deskripciji, valjda, nemam pojma, otiste na njegov kanal. Bilo kako bilo, braćo moje, ja ću ovdje sada stanem, iskreno se nadam da ste vi uživali, ako jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to. Veliki pozdrav, šanta, vidimo se, čujemo uskoro.